Ne propustite vašu omiljenu emisiju Talk Show. Premijera utorak 20 časova, a repriza četvrtak 22:30 i nedelja 17 časova. Na pitanje da li u svakom trenutku treba govoriti istinu, Olja kaže: pa sad ako sam licemer, onda ću reći da, ali u svakom slučaju nisam, pa ću reći da ne treba govoriti istinu u svakom momentu. Svetlana Đokić o ženama koje su razvedene iznosi uvrženo mišljenje koje vlada u našem narodu. Pa nema goreg naziva, ako bi da kažemo javno, od toga kad je žena razvedena, po njoj zovu raspuštenica, zovu još i polovnjača i tako postoji mnogo. Najviše u srpskom jeziku naziva za ženu koja je razvedena. Bože me, oprosti, raspuštena. A za muškarca koji je razveden kažu da je čovek sa iskustvom, kažu da je on slobodan i to dođe kao neki orden. O izborima i politici uopšte Zvonko Vujin ima sledeće mišljenje. Nisam uopšte u toku tih događaja, niti izbora četka više. Jednostavno, što se glasanje tiče, kao svaki građanin, upišem se da sam glasao, nije bitno ni za koga, ništa, nikako. Milan Živadinović o Zvonku Vujinu kaže: ja bih hteo da kažem da sam ja presretan što je večera sa mnom prisutna jedna velika zvezda jugoslovenskog i srpskog boksa kakav je Zvonko Vujin. U ovom izdanju Talk Showa uživo za vas peva Olja Karleuša. Đavolu bi dušu dao za mera, ja ne volim stoje takve vesela. Đavolu bi dušu dao za mera, ja ne volim stoje takve vesela.